Damen oder Herren. Sehr gutes Cheers. Katica sada radi keramiku i sprema izložbu, a ja sam preuzeo ulogu domaćice, barem na neko vreme. Neke od ovih poslova sam i ranije obavljao, neke sad obavljam redovno, a nešto ću raditi samo zbog filma. Znači, 6 časova. Važi, čao. Vaspitani smo da neke poslove cenimo više, a neke manje. A kućni poslovi, oni su uopšte ne cene. Neko može da bude fantastična domaćica i da nikada ne bude ubeležena u istoriji bilo čega. Ona jednostavno ne postoji. Domaćica ne postoji. Postoje umetnici, postoje naučnici, državnici, političari, ali domaćica ne postoji. I to su te vrednosti. Ti kada ulaziš u ulogu domaćice, ti praktično ulaziš u ulogu nečega što je sasvim bezvredno. Niko ne želi da bude domaćica, ako ima neku ambiciju. I to je problem. Mislim, bilo je nekih perioda kada sam ja, sticam okolnosti, morao više da budem u kući, da, ne znam, spremam nešto, da pomažem više i da budem više sa detetom. I ja sam bio tada jako nesrećan. Mislim, bio sam izuzetno nesretan. Smatrao sam da moj život je besmislen, da prosto ne mogu ja, koji sam školovan, da budem umetnik, da padnem tako nisko, da dane provodim u kući, da spremam, da radim, da izlazim sa detetom. Prosto to su sve bili ne ponižavajući poslovi, nego to su bili poslovi koji su bili ispod. To je kao gubljenje vremena. To je onako najblaži opis toga kako sam ja doživljavao te svoje obaveze nekada. I to je onda bilo za mene, mislim, onako baš strašno. Baš sam mislio kako sam potpuno sam promašan. Jer gde god okreneš, ti uspešni oko tebe, oni nisu, njihov uspeh se ne vidi tako što oni sede pored neke dece ili u nekim kuhinjama, nego se vide tako što se vide neke izložbe, vide se neke automobili koje voze, ili već nekakvi, znaš, nekakvi znaci nečega što je, ne znam, materijalni uspeh ili taj neki, ne znam, neke nagrade ili bilo šta, jel? Iz moje porodice i porodice svih oko mene stekao sam predstavu da je briga o detetu i o domaćinstvu dužnost i obaveza žene. Moj otac je ponekad odlazio na pijecu i možda mu se desilo da je nekad oprao sudove, ali to je zaista bilo vrlo retko. A o meni kao detetu se sigurno nije brinuo. Kada smo Katica i ja počeli da živimo zajedno, nije bilo problema. Na početku sve se odvijalo po toj ustaljenoj šemi. Problemi su nastali kada se rodilo dete. Katica je tražila više mog angažovanja u kući i oko deteta. Kako sam bio besan tada. Kako ona ne može za dete, pa dete pripada ženi. Mislim, žena treba da brine o detetu. Ja se sećam te ljutnje svoje, kako sam bio ljut na nju, što ona, Bože moj, ne može sa jednim detetom da izađe na kraj, ili šta je znam, što ona traži nešto od mene, što kao nije, to nije normalno, maltene. Što uopšte nije normalno da jedna žena ne može sad o jednom detetu da brine. Da, sećam se tog osjećanja i to kako je to, eto, potpuno, po mom shvatanju, bilo potpuno normalno i prirodno da žena to radi.
Uopšte ne mislim o tome da, da uopšte ne pomišljam na to da, da, je, da je to može i muškarac. Zašto to ne može muškarac da radi? Javljaj mi kada. Dobro, jesam ostao više 15 minuta. Kada smo se upoznali i kada smo počeli da se zabavljamo, Katica je bila mnogo uspešniji umetnik i bila je poznata među onima koji su pratili jugoslovensku i srpsku keramiku. Da ti sipam ja? Možeš. Ona je dobila nagradu. Pazi, mi na, zajedno na, ja napravim jedan rad. Ona napravi rad. I ja čak onako malo sa nepodoštavanjem gledam taj njen rad. I pazi, ona da svoje dva rada, ja dam svoje dva, jedan, tri, tri, nije bitno, prime onako dobru izložbu, ona dobije dve nagrade na tu izložbu. Ja poludim, ja puknem potpuno, mislim onako zavisno do daske. I ona je dobila te nagrade i onda kad je prestala da izlaže, pošto je rodila dete, onda je sve manje praktično. Prestala da izlaže, i onda sam ja počela da dobijem nagrade. Znaš šta, ovo peglanje je stvarno čista glupost, majke. Mislim, pazi, ova ivica, sad kao to treba da bude ravno nešto, to je ludilo. Always. Sandwich. Once more. Ciao, e te? Kako sam ja dobar, kako sam ja plemenit. I sada kada radim sve ovo što sad radim zarad ovog filma i ovog projekta, ja vidim sad ja to obavljam i mogu i nemam problema. I sve je okej. Okay. Mogu ja to da radim i radim. Ali i dalje postoji u meni nešto koje mi kaže, pa dobro, sad ti ovo kao, ti sad glumiš to u stvari. Nije to tvoja prirodna uloga. Prirodna uloga je nešto drugo.